i u ovoj školi od septembra nov obrazovni profil. To je samo jedna od tema razgovora sa direktorom tehničke škole Pirot Milanom Božićem. Direktore, hvala na vremenu. Dakle, od septembra će se učenici vaše škole školovati za još jedno zanimanje. Koji je to obrazovni profil i kakav je program? Evo ovako, od sledeće školske godine mi uvodimo novi smer elektrotehničara obnovljivih izvora energije. Mi smo taj smer uveli na zahtev kompanije Tiger Tires. Izašli smo u susret privredi kao i uvek do sada. U osnovi taj smer je klasičan elektroenergetski smer. Dakle, učenici će steći znanja i veštine koje su potrebne za klasične elektroenergetske sisteme, za razvodne sobe, razvodne ormane, startne sobe, transformatore, motore, znači sve te elektrokomponente veće snage. Kao i steći će znanje i veštine koje su potrebne za upravljanje tim sistemom preko računara. Takođe, steći će znanje i veštine koje su potrebne za projektovanje, montažu i održavanje solarnih panela, fotonaponskih, fotostrujnih, za postavljanje i održavanje vetroparkova, toplotnih pumpi, korišćenje vodene energije, korišćenje postrojenja na biomasu. Dakle, sva ona znanja koja su potrebna u ovoj oblasti, rekli ste na zahtev kompanije Tiger Tire, sa ovom kompanijom već sarađujete i te kroz model dualnog obrazovanja, školujete tehničare mehatronike, nastavlja se dualno obrazovanje, pretpostavljam i od naredne školske godine? Nastavlja se, trenutno imamo 15 učenika u Tigru, oni su krenuli, trenutno su na blok nastavi, sve to funkcioniše besprekorno jer je sve to jako dobro isplanirano. U sledećem upisnom roku tehničar mehatronike će imati takođe 30 učenika, gde će 10 učenika biti po dualnom obrazovanju sa kompanijom Tiger Tires, što znači da će deo praktične nastave biti realizovan u Tigru. Da. Osim tehničara mehatronike i novog profila, tehničar obnovljivih izvora energije, hoće li biti upisane i sva dosadašnja odeljenja? Biće upisane i sva dosadašnja odeljenja, ukupno 6 odeljenja sa 180 učenika. Pa da krenemo od elektropodručja rada, elektrotehničar informacijenih tehnologija sa 30 učenika, tehničar mehatronike sa 30 učenika, od kojih su 10 u dualnom sistemu obrazovanja, a ostali učenici će svu praktičnu nastavu imati u školi. Takođe, smer elektrotehničar obnovljivih izvora energije potpada pod elektropodručje. Što se tiče mašinstva, smer tehničar kompjuterskog upravljanja CNC mašina, gde će 5 učenika biti po dualnom obrazovanju u saradnji sa kompanijom D Company. Što se tiče saobraćaja, tehničar drumskog saobraćaja i vozač motornih vozila, znači ukupno 180 učenika. Hoće li biti nekog dana otvorenih vrata, s obzirom na to da imate dosta smerova za upis kao i minulih godina? Mi smo planirali da organizujemo dan otvorenih vrata 13. aprila u 12 časova u amfiteatru tehničke škole i ja pozivam sve učenike 8. razreda koji su zainteresovani za našu školu i njihove roditelje da dođu i da se informišu. Na tom sastanku na danu otvorenih vrata obratit će se direktor kompanije Tiger Tires Zoran Kostić, obratit će se profesor sa elektronskog fakulteta Milutin Petronijević, obratit ću se i ja i svi profesori koji će predavati na tom smeru i na ostalim smerovima, i to je prilika da roditelji i učenici postave pitanja, da obiđu školu, da se upoznaju sa opremom i da vide otprilike šta ih čeka ako se odluče za našu školu. Dakle, a ili širi se i taj sada segment dualnog obrazovanja, eto sada ste pomenuli saradnju sa firmom D Company, ali i oni koji nemaju praksu u firmama imaju ovde u školi. Za to je potrebna oprema. Vi ste tokom prošle godine dobili značajnu opremu kroz program modernizacija škola. Da li se nastavlja opremanje tehničke škole? Mi smo dobili izuzetnu opremu i mi spadamo u red škola koje su najopremljenije u Srbiji. Međutim, nijedna škola ne može da ima opremu kako ima D Company i Tiger Tires. Ipak je to veliki benefit za učenike da imaju kontakt sa tom opremom, ali neće imati svi, imaće najbolji učenici. Što se tiče modernizacije, da krenem sad od ove školske godine, pošto je ranije bilo mnogo toga, da ne gubimo vreme, mi smo dobili nov automobil koji će da se koristi na saobraćenim smerovima.
Učestvovali smo u projektu modernizacije jedan škola, gde je škola izgrađena i dograđena i adaptirana i za opremu smo dobili 70.000 evra, sve je to završeno. I odmah smo upali u projekat modernizacije 2, opremanje, ukupno opremanje je 300.000 evra u opremi. Tehnička škola će biti regionalni centar za obrazovanje odraslih i mi smo napisali 9 kurseva u saradnji sa privredom, tako da smo pokrili sve njihove zahteve što će imati uticaja na smanjenje zapošljenosti i na povećanje kompetencija ljudi koji su već zapošljeni. A sva ta oprema će se koristiti u redovnom obrazovanju, što će dodatno podići kvalitet nastave u tehničkoj školi. Kako će se sve to realizovati? Hoće li se i ti kursevi pohađati u toku prepodneva ili popodnevnim satima? Kako se ljudi prijavljuju za ovo? Kada ta oprema bude stigla, plan je da se ti kursevi pohađaju vikendom i u popodnevnim časovima, da škola ponovo krene da radi u prvoj smeni. Mi sada zbog svih ovih uslova korona i dalje nije stala. Nadamo se da će konačno stati. Tako da je nastava u dve smene. Čim to krene, stigne oprema, mi ćemo krenuti sa tim obukama. Nastava u dve smene i ono što je dobro jeste što su svi đaci ponovo od pre nekih mesec dana svi zajedno u školskim klupama, vraćaju se polako i oni standardni načini održavanja takmičenja i poslednjih nedelja svedoci smo i uspeha vaših đaka na takmičenjima iz različitih predmeta, poslednji uspesi su na takmičenjima iz fizike i engleskog jezika. Tako je, naš najveći uspeh ponovo da krenemo od početka ove školske godine je takmičenje iz programiranja gde imamo drugu nagradu na državnom prvenstvu. Takođe iz fizike i iz engleskog imamo predstavnike na republičkim takmičenjima, što je veliki uspeh jer su u pitanju opšte obrazovni predmeti u konkurenciji gimnazija. Imamo uspeh iz sociologije, osvajali smo nagrade na konkursu koji je raspisao Filozofski fakultet, takmičili smo se iz matematike, iz sociologije, iz preduzetništva na dva takmičenja, imamo izuzetne rezultate. Tako da su opšte obrazovni predmeti odradili odličan posao. Tek u narednom periodu kreću takmičenja koje se odnose na našu struku, na takmičenje iz elektrotehnike, elektronike, iz saobraćaja, iz mašinstva i mi smo tu tradicionalno u vrhu Srbije, znači tek se rezultati očekuju, tek stižu takmičenja koje su iz našeg domena. Ali ste spremni za ta takmičenja? Izuzetno. Hvala mnogo. Kao i do sada. Hvala mnogo na svim ovim informacijama. Dakle, čuli ste, predstoje još brojna takmičenja i učenicima tehničke škole i to u okviru ovih stručnih predmeta i spremni su za nove uspehe, kako kaže direktor studija.